asta mislite šta je ovo? Da, tako je, to je električna cigara. Poklonio mi je Muharem neko veče. To je električna cigara koja ne može da se puni kad se potroši, a potrošena je, uzgled rečeno, ovo, i baterija i punjenje ne može da se puni. E sad, šta ću ja da uradim sa ovim? Pa, otprilike izgleda adekvatnih dimenzija, da, naravno, napravit ću vibrator od njega.